Odbrana Olivera Ivanovića nije dobila odgovor apelacionog suda u Prištini o zahtevu da iz sudskog veća bude izuzet albanski sudija. Advokati navode da albanski sudija ne može biti objektivan jer je proces etnički i politički motivisan. Što se tiče ovoga odlaganja suđenja, mi to nismo želeli. Mi smo zahtev za izuzeće sudije podneli istoga dana kad smo o njegovom imenu obavešteni. To je bilo pre 20 dana i očekivali smo da je sud o tome rešio. Međutim, to što sud nije rešio ne ide nikako na našu krivicu, već na njihovu. Mi smo bili spremni da se suđenje danas i sutra nastavi kako je planirano. Odlaganjem suđenja i zahtevom odbrane da albanski sudija bude izuzet iz sudskog veća nije zadovoljna druga strana. Zahtev koji je podnjela odbrana je besmislen. Svi znaju da su bili protiv našeg naroda i činjenica je ono što je rekao sudija, da žele da ga uklone sa suđenja samo zato što je Albanac. Neka shvate jednom da je ovde Republika Kosovo. Nastavak ročišta je 11. oktobra, a odbrana tvrdi da optužbe nisu dokazane, da je Ivanović komandovao jedinicom i izdao naredbu da se streljaju Albanci. Nadamo se da će Eulex raditi sa tri člana, da će biti efikasan i da Oliver Ivanović će na kraju dokazati svoju nevinost i biti na slobodi. Odbrana Olivera Ivanovića uložila je žalbu na presudu kojom je Ivanović osuđen na 9 godina zatvora za krivično delo ratnog zločina iz 1999. godine u Kosovskoj Mitrovici, jer smatra da je proces politički motivisan. Ivanović se u zatvoru nalazi od 27. januara 2014. godine. Za vesti B92 iz Prištine, Bojan Trajković.